leta minimum 15% popusta na sve. Opremi radionicu, baštu i domaćinstvo uz fantastične ponude. Okov u Beogradu, Čačku i Novom Sadu. Sve oko vas. Gomića ima neke svoje teorije. Ne bili, dobro, ne možeš da umanjiš. Evo, ja se boje, mi ono ne napada. Zašto se oni ali boje? Ne možeš da, da zašto se bojite, ljude sečeš. Je li ona hladno odnosu sa mnom? Ne, ne nade. Ali pusti pita. Da kaže moju teoriju. A ne kažeš, pa ne sereš po meni, druže. A pusti da mi se smije. Po meni, a kako ne da kažeš. Hoćeš da je izdriluješ mozak, da je oteraš od mene. Šta, to je tvoja teorija. Ne, to je tvoja teorija. Ali, da ja ali nećem proći. Ali pusti ona da kaže neće teori. Dolaziti ja u pap po savjeti. Ja ne želim da se svađam sa njim. Neće, može da ti se javi kulturno. To je normalno, to je zdravo. Neće dolaziti. Okay, evo, on ima svoju teoriju. Pusti neka sve. A čovjek će da kaže... Izvolite. Zbog čega je zabranjeno da ti i on imate kontakt? Alo. Ja ništa neću. Darko, pusti neka ludi matori starac. Pedofil, latentni gej, ratni profiter, makro, kriminalac, fašista, sve sam to ja. Sve sam to ja ovdje dobio tebe. Nek ja kažem, zašto se boje takvog lošeg? Zašto se boje? Jer ne smiju da kažu šta misle. Ponavljam, napali su munu zbog Janjuša, a ne zbog munje. To je cijela to moravanje. Nemoj sa Mićom uvek se stvara. Čutiš, Miljani na Miću skače. Samo molim. Ne pije vodu. Nemoj to da radiš. Šta ti brate, treba mene brati. Nemoj, pusti ga. Ne treba mene da brati. Šta molim te. Dobro, pusti ga. Šta ne pišam po tebi, opet spostaj da ti izdira za par dan, ok. Ovdje što je ovako stvari. Više mene da napadaš zbog drugih nećeš. Ovdje se sada i većinom sudi. Ljudima koji se ne vole, a ne djelima koji se rade, ponavljam, nisu napali Munju tada zbog Janjuša što ga vole, ne zato što ne vole Munju. Priče, a sada se ćuti. Da, i te kako je tačno, i te kako je bilo da tačno, ali ja ću da kažem što mislim ja. Tako, idemo dalje. Hoćeš, ali nisi realan. Joli, još evo. Nisi realan. A zašto ja ovdje nije vitjerno koja je ovdje? Ne radeš šta ti je, brat. Mićo. Priča sad o Munji, šta hoćeš? Mićo, me čuješ? Ne. Da li smatraš da se Mijana pokajala što je ostavila Stanislava nakon što je čula za Dronović za te stvari? I kako ti komentarišeš Mijaninu hladnoću odnosu na ša? I te kako joj nije sve jedno. I te kako pameta čovjek od očiju vidi da to ne utiče. To su normalne stvari. To sam i rekao. Ako provedeš sa nekim u kući 8-9 mjeseci, prije toga pola godine u nekoj vezi koja je bila, ali bilo je. To je što bilo. I dođeš ovdje kao srećena, zadovoljna žena. Taj isti te čovjek ovdje dovuče i doprati. A ti ničim izazvana uradi što da... Ljudi, sutra očekujem svi na noge, osudite me. Stvar da joj nije dobro, linčujte me, ali zašto? Ne znam, linčujte me. Da je po meni prirodno da neko koji je... Ša je završio svoj brak ispravno. Advokat, papiri, došao je rekao ženi, prijatelj, sve do žena. Ne su se, brat, priča završila. Ona nije to završila. Nije! Ostalo je sve dorečeno, a sve stvari koje se ne donijem stvari imaju prošli repovi. Ja sto puta bilo mi lakše i Nenadu i njoj svima da njih već jednu kažu. Povedite sudiju. Kaj priče. Ali ok, on se s tim ne slaže, to je njegov. Sad idemo dalje. Tiše, ljudi! Napali su joj ovdje, što nije prvu noć kad je on došao, mu prišla i pozdravio se. Da je to radio! Jer ona je samo moment. Ona šta god uradi ovdje, ona šta god uradi ovdje, ne, nije rekao da je napao, kaže, svi bi je napali da je prišla. Zato što imaju dva šima za sve ovdje, šta god uradi, ona je najbolje. Mini, ja bi te prvi branio te napadom. Šta god uradi, ti znaš. Evo sad ovdje priča. Da li treba ti ja po rupama i tebi i ne treba? Ne, da sam prišla, kaže mi svi nam. Ti bi me branio da sam prišla. Ovdje se sudi njoj za sve. Ti bi me branio, da. A što onda priča da bi me branio? Ne slušate što priča, čovjek samo se dobacuje. Ne šao ušte sada priča. A vidim. Samo skače. Ne slušam. Okej, slušaj. Hoću da kažem... Alo. Rekao sam, samo alo. Ne godi, a šta će im ja kad sam ja prepametan čovjek? I se kapira. I ja sam jako inteligentan, okay. Mićo, ne zaboravim. Idemo dalje ovako. Ovdje su sljedeće stvari na redu. Da, Mijona je napravila grešku
čovjeka izdala, ništa nije sporno. On je ovdje najčistiji, veze s problema nema. Mi ona treba zato snositi to na leđima. Ona snosi tu odgovornost. Ali niko nije zato svi kandidat, niko razvedza zbog toga. To nije krivično djelo. To je moment promjene emocije, gašenje i paljenje drugih stvari. Da, izgasla se tamo, pala se vamo. Šta je problem? Milion rasa, brato. Ovdje imate, samo evo. Ovdje imate, Darko, gledaj me vam kad pričam, molite. Ovdje imate 80% djece iz razvedenih brakova i njihovi razvedenih brakova. Da li je to sada ovaj znak da niko ništa ti ne govori? Evo Marko, moj drug, on je iz jednog braka, on je s otcem, s majkom, s otcem, s otac i majka, super. Šta je sad super? Je to ružno? Ne! To je zemlja se za... A smo uništili pak isto gospodine Ranković, ja moje, Loguše, ja moje dve godine već. Sad, Maja isto, svi, Maja s mamom, super, sa takvim, super. Pa ćemo sada, ja o tome pričam. Ne, ajmo sada se posveđu, nema kontakta. Vreme i moramo na kratke reklame, brzi.